Kosta Kecmanović prvi put plakao u bolnici. 3 dana krio razlog, a onda sve iznenadio odgovorom. Miljana, majka dečaka ubice, besna. Ovo ne može da prihvati. Majka maloletnog dželata Koste Kecmanovića, Miljana Kecmanović, koji je u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar na Vračaru počinio masakr, ubivši 9 dece i školskog čuvara i ranivši još 5 učenika iz razreda i nastavnicu istorije, ne prestaje da šokira javnost. Krivično van pretresno veće suda u Beogradu donelo je odluku i Miljani Kecmanović, majici osumnjičenog dečaka, ubice Koste Kecmanovića, produžilo mere zabrane sastajanja i komuniciranja sa sinom. Majka masovnog ubice, Miljana Kecmanović, pobesnela je zbog odluke suda. Ne smiruje se, ogorčena je i spremna da uradi šta god je potrebno kako bi ponovo došlo do svog sina, kaže nezvanično izvor. Umjesto da prihvati odluku suda, Miljana Kecmanović nastavlja da besni. Po svaku cenu želi da vidi svog sina. Spremna je da uradi sve kako bi mogla da dođe do svog Koste. Ne mogu to da mi rade. Ja sam mu majka. Hoću da vidim svoje dete bez obzira na okolnosti. Besnela je Miljana, navodi izvor. Međutim, Kosta i nakon toliko vremena od zverskog masakra nije ni zastao da pomisli o zločinu koji je počinio, već ga brine jedna stvar. Razmišlja o svom fizičkom izgledu, tačnije o svojoj frizuri. Inače, Kecmanović je od dana masakra smešten na klinici za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu, gde ga veštači lekarski tim. Sve vreme se nalazi pod budnim okom policije i bezbednosnih službi, a strogo kontrolisano se školuje preko računara u školi dr. Dragan Herzog, koja edukuje decu na bolničkom ili kućnom lečenju. Kao što smo već ranije rekli, ovaj hladnokrvni ubica redovno maltretira zaposlene na klinici s uludim zahtevima. Među najnovijima je i zahtev za frizera. Njega kao i druge pacijente šiša klinički frizer, međutim, on je navikao na najskuplje frizure koji ispunjava sve prohteve, pa je doktorima rekao: "Dajte mi krštenog frizera, ovaj je krš, frizura mi je užas." Prepričava sagovornik blizak klinici. On je i ranije imao slične zahteve u vezi svoje frizure. Rekao je da osjeća neko zasićenje i da mu je postalo bez veze čak i kada vidi samo svoj odraz na staklu. Tražio je da mu dozvole da stavi punk piercing i da promeni frizuru i ofarba kosu u teget. Doktorka je zgrožena, slušala šta priča tinejdžer. Mi smo međusobno komentarisali da smo uvereni da Kosta ovim i sličnim izjavama želi da privuče pažnju. Kazao je i da on nije osuđenik i da po zakonu ima pravo da izgleda kako god želi, priča izvor. Dečak masovni ubica je na klinici na kojoj je smešten pokazao emocije različite od svih koje su ga do sada obuzimale. Međutim, i dalje nema ni traga od kajanja i očaja zbog onoga što je uradio. Ipak, protekle nedelje, satima je plakao u svom krevetu na klinici, a nikome nije hteo da kaže zašto. Lekari i medicinsko osoblje, kao i policija koja ga obezbeđuje, međusobno su šaputali da li je to maloletni ubica konačno postao svestan kakav je zločin počinio. Tek posle nekoliko dana jednoj medicinskoj sestri mali monstrum je rekao da mu strašno nedostaje mlađa sestra i da bi voleo da je vidi. A ako to ne može, onda želi da mu bar neko donese njenu sliku i ispriča kako je ona i šta se dešava kod nje. Žena nije mogla da veruje šta čuje i slušala je pomno dok je on pričao o svojoj sestri. Rekla je lekarima da je pokazao takve emocije i oni su to evidentirali,
i verovatno sa njim popričali na tu temu kako bi dopreli do njegovog razmišljanja i shvatili što bolje njegovu strukturu ličnosti. Lekari reaguju na sve što primete kod njega i na ono što se čuje od bezbednjaka koji su danonoćno sa dečakom u sobi, ispričao je izvor. Kosta je i ranije iskazivao emocije poput besa i ljutnje u prenaglašenom obliku, ali nikada do sada za proteklih 9 meseci od masakra nije pokazao kajanje i žal za žrtvama, decom koju je ubio bez reči čim je zakoračio u njihovu učionicu 3. maja prošle godine. U kabinetu istorije gde je ubio 6 drugara, ranio je 5 dece i nastavnicu istorije, a na holu škole je pre toga ubio 2 dežurne učenice 5. razreda i 1 sedmakinju koja se slučajno zatekla tu. Njegova prva žrtva bio je svima omiljeni školski čuvar. U toku je i krivični postupak kom se sudi dečakovom ocu Vladimiru Kecmanoviću i majici Miljani Kecmanović, ali i dvojici zaposlenih u streljani koji su posećivali maloletni zločinac i njegov otac. Također su u toku i 2 parnice koje porodice žrtava vode protiv Kecmanovića i škole u kojoj se masakr desio. Inače, maloletni izvršilac zločina u ribnikaru mirno spava u svom bolničkom krevetu, poput dobre bebe. On dobija svu potrebnu negu i podršku, a izvor zbog obaveze čuvanja i tajnosti svih saznanja o Kecmanoviću ne sme da otkriva detalje o njemu, mada potvrđuje pisanje novinara i to da je do sada Kosta pokazivao različite emocije, ali ne i očekivano kajanje za zločin i očaj zbog masakra enormnih razmera. Niko nije očekivao ono što imamo, da dečak monstrum bude bez empatije i da može spokojno da spava posle toga što je uradio. Niko od nas ne može da shvati kako se ponaša taj tinejdžer. Zapanjuje izjavama i ponašanjem. Spava uglavnom u komadu celu noć. Plače samo zarad svojih interesa. Lekari ga posmatraju i veštače i kada zna i kada ne shvata da je predmet njihovog interesovanja. Previše je vremena prošlo od masovnog ubistva i odavno je trebalo da mu dopre do mozga kakve sve to posledice ima, ispričao je izvor. Istovremeno sa veštačenjem Kecmanovićevog trenutnog psihološkog stanja, lekari tragaju za znakovima koji su eventualno ukazivali na Kecmanovićevu mentalnu nestabilnost u vremenu tokom kog je planirao zločin, ali i onom koje je prethodilo njemu. Na dan zločina za koji je odmah čuo i čitav svet, uhapšen je i Kecmanovićev otac, Vladimir, koji se od tada nalazi u pritvoru u centralnom zatvoru.